Nismo bili par meseci u Haranu, pa ako možeš da mi kažeš koje su novosti ovako ukratko? Pa, u ovom vremenu kako jeste, novosti nekih takmičarskih nema previše. Imao je srećno taj ITF tenis Europe turniri na Zvezdi. Domaćih turnira ima puno, kao što ste vi ispratili. Da, ima dece i koji postižu uspehe, vidi se kod nas na sajtu iz Harana dosta. Tako, eto, uzeli smo učešće na skoro svim turnirima u Srbiji. Imali smo tu dosta nekih dobrih rezultata, tako da time smo zadovoljni. Na ITF-u takođe, uzeli smo dosta bodova. Sada smo upali neki vakum, što vremenski, što sezonski, jer turniri koji nas najviše u principu zanimaju, tenis Europe i ITF, u ovom periodu su nekom, ima ih, ali ih nema na lokacijima na koje smo mi navikli, tačnije u Evropi ih nema. I ograničena putovanja, tako. U Evropi ih nema apsolutno uopšte, nešto malo u Turskoj, čak neka Indija koju smo razmatrali, ali sve su to neke, znate sami da smo bili planirali put za Tursku. Pa su uveli neka testiranja. Uveli su testiranja obavezna. U trenutku kada smo mi to planirali, nisu bila, nakon par dana su uveli, što je zakomplikovalo organizaciju cijelog toga i postalo jednostavno suviše rizično da bi se organizovala putovanja, kako smo mi navikli, u velikim grupama. I jednostavno nije vreme trenutno za neke velike grupe i velike putovanja. Nadamo se da će to što pre proći, da će moći da nastavimo sa tim načinom rada, gde mi gledamo da spustimo troškove tih međunarodnih putovanja maksimalno i omogućimo deci da idu, tako što ukrupnjavamo grupe 4-8 ili više igrača, da stanu 2-3 automobila u 2-3 apartmana, da oni podele te troškove, podele troškove trenera, pa to da bude, da kažemo, donekle izvodljivo. Da, ići će i lepše vreme, pa valjda će pogodovati tome svemu i prestanku ove situacije. Tome se mi nadamo, umeđu vremenu treniramo i rešenje smo našli u organizovanju mnogo sparing mečeva i u povezivanju među nama, da kažemo, malim klubojima. Jedan od tih primjera koji smo jako zadovoljni je sa Fair Play tenis klubom, gde smo ustanovili na početku ove zime i to traje do dana današnjeg i jako lepo funkcioniše. Zajednički trening subotom, gde mi damo uvek naša dva igrača, Fair Play da svoje dva igrača i imamo zajednički trening. I to nam je planu da napravimo sve još par klubova, jer to je jedini način da prebrodimo ovaj period zime. A deca malo razbiju monotoniju. Deca razbiju monotoniju i to je jako dobro funkcioniše za sada, mi smo jako zadovoljni. Mislim da to je jedno od rešenja da se prevaziđe mnogo nekih problema koje imamo u tenisu kod nas. Čujem da imate i novog trenera, pa pričat ćemo i sa njim. Da, kasnije ćete upoznati našeg novog trenera, sparing partnera Antonija, koji će reći malo više o sebi, koji nam puno znači za naše igrače i mislimo da nam je donao jedan dodatni kvalitet u cijeloj priči. Da, e sad imamo jednu aktualnu stvar, juče su, ili prekuče kako to veše, i Olga Danilović i Mijemir Ketkunović prošli u drugo kolo Australijan Opena, a vi ste trenirali oboje ovde u Beogradu u jednoj fazi njihovog rada, pa kako se osjećate sa tim nekim saznanjem da su u istom danu oboje postigli tako veliki uspeh i nadamo se još i veći? Pa sigurno da je svima drago zbog toga i da je... Znaju oni da im čestitamo i koliko ih podržavamo na njihovom putu i to nam daje veru da ovo što radimo, bez obzira što sam jedan mali klub jako skromnih infrastrukturnih mogućnosti, da ipak iz svega toga može da iznikne uz kasniju nadogradnju, naravno, nešto ozbiljno u tenisu. Tako da stvarno nas puni entuzijazmom da nastavimo i dalje i mnogo smo ponosni na sve to. Oni su oboje proveli jedan značajan period života ovde sa nama. Ja mislim da će to sve biti i dosta korisno i za ovu decu da se uključi još igrača koji idu prema vrhu, pored Novaka naravno i ostali. Pa da, znači juče je srpski tenis imao u Australiji 100% učinak, što je... I Nina Stojanović je sjajan. Tako, što je dugo vremena nije bilo, mislim u prvom kolu. Ne znam baš šta statistiku, ali sigurno ima vremena kako taj 100% učinak. I posle ove pauze, tako da to je jedno osveženje koje nam svima prija, generalno, što je zavezano za Mišu Olgu, to i za ostale sve tenisere iz Srbije i okruženja. Tako da, eto, mislimo da još nekad mesec, dva dana imamo ovo period za pripreme, jeli, za treniranje, za malo i kondicijne pripreme, zašto ne. Jer svi oni koji igraju redovno, ITF, tenis Europe, tiče turnire, bukvalno zadnje tri godine zbog zbijenog rasporeda mi nismo imali period
od 5 nedelja dodadimo kako treba celu kut tu bazičnu pripremu koju smo savjetu dobili, pa je za to koristimo, ali nadamo se da će kad sve to prođe, za to nekakve 2 meseca da krene sve to ponovo nekim svojim tokom i ovaj Australian Open i uspesi naših igrača su nas napunili željom da ovaj neki malo dosadniji period godine. Da, i malo onako sivlji i da vlažni, ali ajde, gledamo tamo ove lepe predele i nekako njihove uspehe, da, to je lepo. I sad, još poslednje pitanje, video sam da imate novost u pogledu žica koje ovde mogu kupiti u Current Shopu i kod nas na web sajtu, podsetioci. Tako, to je jedna tema koju smo stalno se mučimo, tih nikad dosta žica, loptica, reketa, opreme. To nije nešto čime se mi prevashodno bavimo, ali iz potrebe pojednostavne naših igrača da imaju što kvalitetnije žice po što bolje ceni, smo iz na osnovu iskustava drugih igrača koji su bili jako zadovoljni nemačkim brendovima, koji su nam i tu nekako blizu što se tiče uvoza i tako dalje, smo uzeli 2 brenda da prezentujemo u Srbiji, da naši igrači s njim igraju, to su MSV i Polyfiber, 2 jako priznate kompanije iz neke srednje više klase i iz razloga što smo na izvoru samom tom, dobili smo jako dobre cene koje možemo pomoći prvo našim igračima, a i trenerima, španerima i svi drugih klubova. Znači, cilj je da smanjimo naše deci, ali deci i svi drugih klubova, što više troškove bavljanja tenisom. Kroz putovanje organizovana, kroz opremu, kroz treningi u grupi. Svi moraju da imaju i svoj tim, i individualni trening, i svoju opremu, ali bar jedan deo, bar jedan segment da se podeli, jer kad budemo shvatili da se ne borimo jedni protiv drugih, nego da igramo na nivou celog sveta i da su naši konkurenti iz Rusije, Kine, Francuske, kojima Kanade, sad Kanadjani igraju jako dobro na Australian Openu, koji imaju neograničene budžete, da bi mi iz malih sredine, malih zemalja bili konkurentni. Znači, nije na nadut veliki novac, nego eto, nešto drugo. Da, što ga nemamo, nego moramo da se udružujemo i da pokušamo na taj način da se izborimo i da dobijemo neko svoje mesto pod sunce. Eto, hvala puno i nadam se da će sve to pomoći i roditeljima i deci. I eto, nadam se isto tako da će i Olga i Mijem što dalje dogurati. Tako, navijamo kako za njih, tako i za druge igrače iz celog našeg regiona. Hvala puno. Vi ste ovde novi trener i sparing partner u klubu, pa možete li da se predstavite za naše čitalce? Dobar dan, ja sam Antonije Pantelić, treniram u klubu ovde od jula prošle godine. Radim kao sparing partner i kao trener, uglavnom sa igračima koji imaju takmičarskog duha i koji planiraju da se ozbiljno bave tenisom. Čujem da ste, znači, i vi se bavili uspešno takmičarskim tenisom i ako možete da nam kažete nešto. Da, pa bio sam uspešan u mlađim generacijama, do 12 sam bio prvi, do 14 sam bio treći. Kasnije sam otišao na akademiju u Belgiji kod Justine Nam, gde sam bio 2 godine, gde sam trenirao sa Andrej Rublevom, Melinom Svitolinom i drugim igračima koji su prolazili kroz tu akademiju. Znači, ovde ste zaduženi za te jake sparinge i za te igrače koji su takmiče, znači i na ITF i tenis i rugby. Za igrače koji mogu da iskoriste moju loptu i koji mogu najbolje da profitiraju od moje igre, da. Odlično, ništa, srećan rad i pričat ćemo još nekom drugom. Hvala.